Vi ste uradili očekujući da će tamo biti to što ste radili. Jasno je, očekujemo i dalje, to uopšte nije sporno. Znači svakako da je sledeći korak, ali to je sad na gradu, da prikupi finansije koje sigurno nisu male, da obezbedi da li sve odjednom ili parcijalno i da se krene sa sređivanjem tog prostora. Znači, to je sledeći korak koji je na gradu. Znači, celokupna dokumentacija postoje, uslovi postoje, sve je spremno za nastavak, sve naravno financije koje su, ajde da kažem, problematične i u to već ne mogu da ulazim.